Dobrodošli na Bakin kanal. Danas spremamo kolač sa sirom. Fini, mekani, mirisni. Kako to baka sprema? Posjetite Bakin kanal, a prijavite se i družite se sa vašom bakom. Naučit ćete još jedan lijep recept. Dobrodošli još jednom. Dobar dan. Kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo sa jednim... Nešto sam premorena, da. Vidite, nešto nije u redu. Danas idemo sa jednim brzim kolačem u koje ne treba mnogo ulaganja, ne treba mnogo ni rada. Eto, čisto da se zasladimo. Vrlo lijepo dekorativno deluje. I eto, vidjet ćete kako će to baka napraviti. Vrlo zgodno i što je važno, jako ukusno. Biskvit je jako fini. Za ovaj recept bit će vam potrebno, za biskvit će vam biti potrebno 3 jaja, 50 ml ulja, 3 kašike šećera za jaja, suvo grožđe, ovo je tako 50-70 gram, ovo će nam trebati za fir. I treba će nam 200, da nisam pogrešila, samo da vidim u svešticu brašna, ja sam tačno izmjerila, ali samo da vam pogrešno ne kažem, da, tačno bih pogrešila, 120 grama brašna, 120 grama brašna, 1,5 kašika kakaa, pola praška za pecivo, da ovo isto ne ide u ono. To je i suvo grožđe. Znači, to će ići u testu. Idemo još jednom. Znači, 3 jaja, 120 grama brašna, kakao, rekli smo 1,5 kašica, pola praška za pecivo, malo suvoga grožđa. Da vidim još, aha, zatim ide 50 ml ulja i da ide 50 ml kisele vode i šećera normalno uz jaja dok mutite jedno 3-4 kašike. Eto, to ide u fil, u biskvit. A u fil nam treba nam oko 300 grama sira. Dobro, ja ću nešto malo manje staviti, oko 200-250. Zatim jedna dobra kašika kukuruznog skroba. Znači, dobro jednu kašiku kukuruznog skroba. Zatim, oko 100 grama šećera, može i manje, ja ću 50. Vanilin šećer i jedno jaje. To će ići u fil, ali to nije ni fil, to isto ide u biskvit, vidjet ćete. Idemo najprije umutiti ova 3 jaja. Sad tek ništa ne znate. Sad tek ništa ne znate šta sam vam sličala. Dobro, pratite recept, pokazat ću u detalje pa ćete vidjeti. Najprije ćemo umutiti jaja i onda sve ostalo. Stavit ću kameru blizu da zoomira 100, a vi posmatrajte, ne preskačite i tako ćete naučiti ovaj recept. Malo me guši. Osjećam nedostatak vazduha, ali dobro. Krećemo. Kecenica oko struka i idemo. Danas se družimo i sa našim... Sakrio si mi se. Našim dragim dijamantom. Evo, imam i njihovu kecenicu, divnu. Još mi samo fali kapica. Nadam se da koristite dijamant proizvode. Margarine, koje kakve ulja, svega i svačega imaju, zaista su vrhunski, najbolji. Krećemo, idemo da radimo. Znači, keceljica i krećemo. Au, treba ustati. Kad dođete u godine, vidjet ćete kako to izgleda. Zdravo, bolesno ne veruje. Mlad stav vam ne veruje. Ali verovat će kad dođu njegove godine. Umutili smo bilanca i sad ćemo tu prosijati brašno, kakao i prašak za pecivo.
dodajemo žumance. Znači, to su tri jaja koja smo umutili. Dodat ćemo ulje. Suvo grožđe. I malo kisele vode. Umjesto kisele vode možete dodati i jogurt. Ništa nije grijed. Što je rekla moja pokojna svekrva? Imala sam jako dobro svekrvu ovdje. Došlo prosti što se kaže. Ja mlada, neiskusna. Pa kad nešto tako napravim, a ona kaže, ne mari, drugi put će biti bolje. Sad ćemo plijen da podmažimo i sipat ćemo ovaj naš biskvit, odnosno testo. Tako, nećemo ga ni mnogo drmati da nam ne spadne. Znači, podmazat ćemo tepsiju. Sad ćemo napraviti drugi deo. Napominjem da sir koji se koristi u ovaj kolač mora biti neslan. Znači, dodajemo jedno jaje. Dodajemo jedno 50 grama šećera. Vanilin šećer. I dodajemo jednu kašiku skroba. Znači, kukuruznog skroba. Ja ovdje stavljam kukuruzni skrob. I to sad treba dobro, dobro izjednačiti. Najbolje je mikserom. Znači, osjećam kož da se malo prohladi, pa ćemo da ga probamo.
Evo mene. Evo našeg finog kolačića sa sirom, zaista sjajan. Probajte ovo, kad sam ja, kažem, prvi put probala, bila sam skeptična, nisam vjerovala da će biti dobro. Međutim, kad sam se uverila da je kolač jako dobro, onda sam, eto, taj recept podelila i vama. Ne želim ništa da vam nešto namećem što nije dobro, znači biskvit je zaista fantastičan. Ukus je fini, kažem, samo mora sir biti neslan, nemojte mećati i onaj slani sir. Eto, to bi bilo sve. Prijavite se na kanal, pišite komentare kad pogledate recept i čujemo se sutra ujutro sa novim receptom. Šta će biti? Biće nešto. Hvala za današnje druženje. Ljubimo vas odavde do neba, do zvezda i nas, do našega Boga. Čujemo se, dragi moji, u 8 sati. Nadam se da ste recept shvatili, da je bilo sve prikazano kako treba i da ćete jednostavno to napraviti, ništa teško, ništa skupo, baš jednostavno. Hvala što ste mi pravili društvo. Čekam vas sutra ujutru u 8. Kuc, kuc. Pravite se obavezno, ništa ne košta. Znači, prijava ništa ne košta, dođite da se družimo. Ima nas, mnogo.